Ok, sad ću da mu javim kiosku Vanju. Sari, palenta i nabav to, a? Brate, za to moramo da požurimo. Evo, evo. Šta je koša to mala? Jesu tu začini? Ne, vratio Vojke, sad ću da nas. Evo ga, Vojke, sti nekako. Ovo, Vanja. Smaram ovo pranje, tebe. Uff. Šta je ovo danas, kuvam ceo dan. Ajde, molim te, samo požuri. Evo, jebote, ne možeš da pravi. Napravit ću palentu i sebi da zaslavim. Ali imam i ja palentu. Ako bi je. Imam ja pola kesice palentu. Misliš, moju pola kesice za to? Ne, to je moja pola. Dobro. Ozmina, što sam ja kupila, naš kad. I otvorila...